pomfrit. A šta vi imate? Wow! Da, ja sam imala više sreće i nemoj ni da misliš da ću te častiti. Oho! A ja imam super veliki pomfrit. Jao, čokolada na obrazu. Prelepo. Devojke, ovo je predivno. Ja ću da krenem. Sad ću probati svoj pomfrit. Wow, čokoladni pomfrit je nešto neopisivo ukusno. Istopio se. Pa dobro, morat ću sve to da popijem. Njam, njam. Ja sam završila. Ko je sljedeći? Ja bih rado nastavila. Jako sam gladna. To je baš ukusno. Fantastičan ukus. Čini mi se da znam šta bi savršeno dopunilo čokoladu. Imam ovdje ukusne sirupe koji bi se lepo uklopili uz moj pomfrit. Pogledajte kakva lepota. Wow. Dakle, probat ću ovaj. O, da. Oduševljena sam. A šta ako pomešam dva sosa? Trebalo bi da bude dvostruko ukusnije. Da, tako je. Ja hoću malo pomfrita. Možda Alice neće primetiti? Hej, ruke! Skloni se od mog pomfrita. Cicija? Naučit ću je pameti. Imam ovdje ljuti senf za ovakve slučajeve. Sad ću ga dati Alice da proba. Sigurno neće primetiti razliku između senfa i ukusnog slatkog sosa. Jao, prelepo. Ups, zašto mi toliko gori ustima? Šta se dešava? Loj, draga, pomozi mi. Moram nekako smanjiti ovu vatru. Hvala. Nadam se da će to pomoći. Sad je još gore. Tačno, imam čokoladu. Valjda mi je lakše. Kakav ukus ima karton, Alice? Roxy, sad ti. Da, znam. Sad ću uživati u ukusnom čokoladnom pomfritu, a vi možete samo da me gledate. Ups, ovo je vrlo tvrdo. Možda ovdje da zagrizem? Neće. Znam. Sad ću slomiti čokoladu mojim jakim udarcima. Moj sensei me učio da ako se čokoladni pomfrit ne grize, treba ga lomiti. I kija! Preterala sam. Jadna. Misliš li isto što i ja? O, da. Hvala, Roxy. Oho, prvi put vidim tako malu flašicu. Manje od mog malog prsta. A kod mene sve super. Dobila sam običnu flašu kole. A kod mene ogromna flašica soka. Cool! Mislim da Alice mora biti prva. Naravno. Sad ću brzo da sredim ovu malu flašicu. Ali kako otvoriti? Možda zubima? Ili možda pazuhom? Neće. Daj mi moj sok, odmah. Savršeno. Trebala sam odmah da to uradim. O, da. Moja omiljena kola. Sve sam popila. Ko želi da nastavi? Hajde ti, Roxy. Da, baš sam žedna. Jedva čekam da probam svoju kolu. Kako osvežava. Ali znam kako da je učinim još ukusnijom. Treba će mi med koji ću sipati u flašu. Sada mogu sve promešati i staviti u frižider. To je to. Ostaje samo da sačekam. Može se vaditi. Devojke, nećete verovati šta sam napravila. Gledajte. Ovo je tečna bombona sa ukusom kole. Da. To je jako ukusno. To je to. Jao. Flašica mi se zalepila za ruku.
Moram to nekako rešiti. Okej, sad ću odlepiti. Gotovo. O, čak je malo stalo na ruci. Chloe, nastavi. Konačno, jedva čekam da probam svoju kolu. Već sam pripremila slamku. A gde je slamka? Očigledno je premala za ovu flašu. Nema veze, napravit ću slamčicu prave veličine. Gotovo. Wow, to je jako ukusno. Hoćemo joj se pridružiti. Šta je ovo? Devojke, nisam to očekivala od vas. Da li mi kradete kolu? Uzmite svoje slamčice i dajte mi da uživam u mojoj koli. Kako je zla. Mislim da je treba malo ohladiti. Hajde da dodamo malo mentosa u kolu. Šta ste uradile? Sad ću biti sva mokra. O ne! Jao, moja frizura. Eto, nema više kole. Ali to je bilo zabavno. Imala sam ovakve nudle za lutku barbiku. I jako se ljute. Oho! Plaši me ova boja. Oho! Ovo je užasno. Dobila sam najveću kantu. Kako da ovo pojedem? Počni ti, Chloe. Pa dobro, mislim da ću se snaći s ovom malom porsijom. Za sad je sve u redu. O ne, svakako peče. Ali brzo je prošlo. Ja sigurno neću proći tako lako. Roxy, hajde sad ti. Zašto odmah ja? Dobro, što pre je pojedem, pre ću zaboraviti na to. Idemo. O ne, to je previše ljuto. Moram nečim ugasiti to. Ovo odlično gasi vatru. Dobro je. Devojke, sve sam pojela. Ko je sljedeći? Alice? Ja već. Dobro, uradit ću to. Ješću pomalo. O ne, sve mi gori iznutra. Nije mi dobro. Mirno, pomoći ćemo ti. Chloe, prska je kao ja. O da, šta bih ja bez vas, devojke? Mi smo super tim. Ja jedem, a vi gasite. Super! To nije tako loše. Jao, opet počinje. Gasite. Hej, gdje je sva voda? Voda? O ne, nemamo više vode. Nemam ni ja. Onda više neću jesti to. Kakav užas. Ne mogu više držati vatru u sebi. Lakše mi je. Jao, devojke. Izvinjavam se. Nisam ja kriva. Da vidimo šta nas čeka. Opa, šarene slatkiše. Super. Wow, ja imam veliko gumene oko. Cool. A kod mene je velika Huba Buba. Cool, obožavam je. A kod mene je lubenica. Tako mirisna i sigurno vrlo slatka. Ja ću da počnem. Želim da napadnem to oko. Da ga zagrizem i uživam u ukusu. Prelepo. Jo, šta je to unutra? Izgleda kao slatki gel. Da vidimo. Lepo miriše. Da, tačno, to je slatki gel. Baš mi se posrećilo. Želim da pojedem sve. Kako Suzy privlačno jede. Da, oduševljena sam. Gel sam popila, ostalo je samo da pojedem ovo maleno gumeno oko. Maleno? To je najveće oko koje sam videla. Pa jeste, i samo je moje. Ti si baš gladna.
To je prelepo. Teško je stati. To je to. Sad se treba srediti. Pereš se kao maca, Suzy. U redu, sad ja. Prijatno, Lily. Dođi ovamo, moja slatka lubenica. Jo, takvo veliko pače. Kako da ga pojedem? Znam. Iskoristit ću lep kalup. Pogledajte kakvo srce od lubenice sam napravila. Cool. A sad ću napraviti zvezdicu. I leptirić. Baš ti dobro ide. Gledajte, ostala je samo kora. Da li liči na smalić sa srcima umjesto očiju? Da, baš ličiš. Super, a sad ću da probam to. Dosta je zavitlavanja. O da, upravo ono što sam očekivala. Je li ukusno? Mnogo. Pitam se da li je leptir ukusniji od srca? Provjerit ćemo. Znate, mislim da je najlepše jesti sve figurice odjednom. Ne gledaj me tako, Zak, jedi svoju hubabubu. Pa poješću je. Pogledajte kakva lepa crna boja. I smislio sam kako brzo da podelim žvaku na komade. Svaka mi čast. Ti si pravi inženjer. Zako voli čina crnu kulu. Da, kulu od mnogo ukusne žvake. Sad ću da je probam. O da, divno. Jo, kakva brzina. Da, ja sam najbrži kad je u pitanju žvaka. Jesi li već sve pojeo? Kad si stigao? Eto, vidi, sad ću naduvati balon. Joj, jesi li dobro, Zak? Da, odličan balon je ispao. Ne mogu da odlepim. Baš smešno. Koja slatkiša će biti ovog puta? Najlepša, Lily. Pa, ne znam. Ja sam dobila Toxic Waste. Najkiseliji bombone na svetu. Ups, nemaš sreće. A kod mene su crne nudle pororo. Da, nemojte zavideti. Nemam Čemu da zavidim, jer sam ja dobila Candy Pop. Pa, ko će da počne? Hoće li neko? Onda ću ja biti prvi. Treba će mi štapiće za nudle. Jao, to je teže nego što sam mislio. Kako da ih uzmem? Pa hajde. Ne ide mi. Šta si izmislio, Zak? Sve je vrlo jednostavno. Moj novi genijalni izum. Viljuškopter. Eto, radi. Čak i bolje nego što sam mislio. Pa ne, to su moje nudle. Ne gledajte. Probat ću. Prelepo. Baš mi je drago što sam baš njih dobio. Jesi završio? Mogu li već da probam svoje pucketave bombone? Wow, ovdje je celo pakovanje. Oho, kakva lepa plava boja. Ukusno. Želim još. Pogledajte, društvo, baš je cool, zar ne? Jeste. I miriše također. Jao, bombone su mi upali u nos. Jao, sve bombone su se prosule. Čekajte, znam. Treba ih skupiti sa stola. Slamka će mi pomoći. Kakav ukus. Sviđa mi se. Dobro si se snašla, Suzy. Lily, sad je tvoj red. Nisam gladna. Ne može tako, jedi. Neću. Možda vi hoćete? Neka, hvala, Lily, jedi sama. Pa dobro, sad ću. Probat ću samo jednu bombonicu. Ništa mi neće biti. Valjda. Jao, šta će sad biti? Juj, kako kiselo. Čak sam pozelenela. Neću više. Lily, jedi sve. Baš si dosadan, Zak.
Sjetit ću se toga. U redu, poješću sve odjednom. Tako bi trebalo biti lakše. 1, 2, 3, idemo. Ja, šta će sada biti? Jao, to je nemoguće. Moram da pljunem. Da pljuneš u nas, jel da? Ups, izvinite prijatelji, nisam htjela. Stvarno? Jedva čekam da vidim nove slatkiše. Evo ih, ja sam dobila Kinder jaje. Super! Jao, Zak! Da, kod mene neka jeziva stvar. Nije mi se posrećilo. Oho, a ja sam dobila veliku kantu sladoleda Baskin Robbins. Ja ću biti prva. Treba će mi kašika. Ne, ova je premala. Onda uzet ću ovu. Jo, savila se. Znam, ovo je najbolja veličina. Hajde, vadi se. Wow, uspelo je. Sad ću da probam. Baš ukusno. Želim da pojedem odmah sve. Dobro, ti ide to. Da, sladoled se znatno smanjio. A ja sam se znatno smrzla. Treba nešto uraditi. Ne brini, Lili, sad ću te zagrejati. Pokrij se čebetom. To je baš slatko, Zak. Hvala. Suzy, sad si ti. Vrlo rado. O, plava čokolada. Baš cool. Nikad nisam vidjela takvu. Ukus je divan. Jo, ima nešto unutra. To je poklon za mene. A šta je unutra? Oho, šta je to? Nije mi jasno. A, znam. Suzy, jesi li sigurna da si shvatila šta treba raditi s tim? Dosta. Eto ti. Daj mi. Shvatila sam, to je narukvica. Eto, izgleda odlično. A sad ću pojesti svoju ukusnu čokoladu. Mnogo volim Kinder jaje. Hajde, Zak, sad si ti. Okej, da vidimo. Kakva zanimljiva kutija. A šta je unutra? Liči na načas. Ovaj trougao izgleda opasno. Neću ga jesti. Naravno da hoćeš. Dobro, kako kažeš. Samo ću probati. Zagrišću vrlo malo sa strane. Nije loše. Čak mi se i sviđa. Sad će nešto biti. Šta? Zašto se ne dere i ne traži pomoć? Ma sve je u redu. Jao. Osjetio sam nešto. Kako ljuto. Zak, ne brini. Sad ćemo ti pomoći. Drži se, Zak. Jao. Juj. Mi nismo krivi. A evo hrane. Wow, krofne. Obožavam. Tako su lepe, divno. Jao, opet imam neku čudnu kutiju. Zašto svi osim mene imaju sreće? Iskreno, plašim se da otvaram. Jao, Lili. Eto. Bum spray. Opet nešto kiselo. Ne brinite, ja ću početi. Jedna krofna, druga krofna. To suši. Tako si slatka, Suzy. Znam. A sad ću ih pojesti. Tako nežno. A glazura je tako slatka. I ja bih voleo da probam. Prelepo. Želim još. Jo. Odletele. Sad trči za njom. Veoma smešno. Imam još 2 takve. A ti, Zak, bolje otvori svoju kutiju. Da vidimo. O ne, tu je buba švaba. Skloni odmah. Mrzim buba švabe. O, znam. Mali bum će sve rešiti. Samo ne to. Moram da trčim. Pa, jel uspelo? Da, super. To je odlična stvar.
Jel buba švaba pobegla? Da, ne vidim je. Hvala, Lili. Spasila si nas.